ovde zemljačeće, čak i C6, da mene prevedu neke burgije, znaš, čak i ja njega da prevedem G6, LG7, da vidimo neke stvari, pa da vidimo zemljače, D5 u tikvu, idemo dalje, na E5, naravno, lovac G4, ideja da se ovaj loš lovac reši, naravno, i sad vidite, nemam slabost koja stoji ovo drvo ovde, naravno, čekaj, stani, moram da razvijem i H5, i sa idejom skakač F5, prebacivanje preko Ibarske magistrale, naravno, čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi, jaj, bit će lepa ako se ne snađe, bit će moja žena je lepa, možda H4 da ga malo, ono, znaš, ono, da se za itd, možda H4, možda H4 da ga malo, hoću skakač G3 u nekim pozicijama, da ga matiram, da ga matiram, aaa, video si zemljače, video si zemljače, tako je, prijatelju, napadni me, nemoj slučajno da me ne napadneš, čekaj, B5, da ga zacementiram za ceo život, samo da, znaš, tako je, i sad ide, op, ide Milanče, vidi ga Milan, jaj, pa nemojte, ovo će da bude lepa, ovo će da bude jedna od lepših mojih ostvarenja, pazi šta ti kažem, pazi šta ti kažem, neću da te lažem, čekaj, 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 dimba, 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 kako da ga dobijem ovde, kako da ga vodim u pozorište ovde, da mu kupim kokice, sve na geliniju, dobro večer, druže, dobrodošao, kako si, što radiš, dobrodošao na stream, ovde će da puca, prijatelju, veruj mi, pazi što ti kažem, veruj mi, i jaj, pa nemojte, Gričko i Micko, lepa jedna protiv vele majstora, ovako si igra protiv vele lele majstora, pojedem ovde, pojedem ovde, prijatelju, visiš ko luster ovde, baci to kantu, zemljače, čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi, lepa, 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 moja žena je izuzetno lepa, dimba, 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 kako je kod mene, uvek super, uvek spreman za rad, uvek spreman za naš gore, sunce ti poljubim, dole, pa šta je ovo, podakle tebi zemljače, hrabrosti, Grecko i Micko, skloni lovce da dobiješ tu mat, kako je kod mene, uvek super, čik, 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 pogodi, šta mi treba, čekaj, čekaj, top F3, pojedem, pojedem, pa ovo, ono, čekaj, a Grecka ovde, nisi vidio Grecka ovde, kako da ga vodim u pozorište ovde, čekaj, čekaj, mora da imam neki, mora da imam plan kako dobijam ovde, možda dama A3, visiš ti, jaj, pa nemojte, nemojte, hoću da puca ovde, čekaj, hoćeš Remi, prijatelju, Remi, nećeš dobiti da si još toliki, izvini, sad ću da ti pokažem da sam ja doktor, pojedem, pojedem, pojedem tu šah, šah i pojedem ovde i trebalo bi tu završnicu da dobijem. Pojedem, pojedem, pojedem šah, šah, šah i konj D2 tu, pojedem i pojedem ovde. I ta završnica možda se dobije. Jedan je način da saznam. Jaj, pa nemojte, nemojte, nemojte. Ajde da saznamo jedan način. Da li možemo da dobijemo tu završnicu prepodne ili popodne? Ajde da probamo. Tako je, prijatelju moj. Volim te, volim te. Joj, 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 joj. Ma bilo bi i njoj. Tako je, prijatelju moj, hoće da potrči Milanče, zvani Milanče. Čekaj, imam, idem na B5, mnogo sam brz, zemljače. U nekim pozicijama sam mnogo brz, to da zapamtiš. U nekim pozicijama, naravno, prijatelju, pa idem ja okolo, zemljače, preko Ibarske magistrale. Pa evo me ovde, ej, evo me, moji stari drugovi, kako lepa jedna partija, by the tasev, by the tasev. Pa de ćeš, prijatelju moj, pa nemojte, pa ću da puca ovde, pucko, puckić, baci tu kantu, sruši, a Remi će da do... A, kaže da ima lošu vezu, čovek, dobro, izveni, nisam vidio, prijatelju, izveni, čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi, bela lađa, bela vila, jaj, sve, bela, i crna mečka jedna, znaš, ono, da imam za pokuću. Jedna lepa partija, kao što ste molili da vidite, dragi moji, dobri ljudi, mnogo lepih sam večeras, i ovih dana je bio, i ovdje, pardon, popravljam, nameštam, i prošlih večeri su bile lepe, jaj, pa lepa, čekaj, stani da protrnam, čekaj, stani, da ćeš.